Dame i gospodo, u nedelju su izbori u Republici Srpskoj, u celoj Bosni i Hercegovini. Vidite iz medija, a i prema nekim drugim informacijama koje su nam bile na raspolaganju, da se tamo pripremaju obračuni, da je neko zamislio u zapadnim ambasadama i u muslimanskoj centrali vlasti da se izazovu nemiri u Banja Luci, i to baš na 5. oktobar na mitingu. Mi pozivamo sve građane Republike Srpske da budu odgovorni, da odole svim provokacijama, da se sačuva mir i da se sačeka lepo volja naroda na nedeljnim izborima, da se ništa ne rešava na ulici. Srpska radikalna stranka očekuje da će na izborima za predsedništvo Republike Srpske da pobedi Milorad Dodik. On ima podršku Rusije i predsednika Vladimira Putina, ima podršku Srbije, a ima podršku i nas srpskih radikala iz Srbije. Što se tiče parlamentarnih izbora, narod neka glasa po svojim opredelenjima, po svojoj volji, a Srpska radikalna stranka ponavlja svoj poziv, kakvi god budu rezultati izbora, da se formira koalicija stranke nezavisnih socijaldemokrata i Srpske demokratske stranke. Trenutno stranka nezavisnih socijaldemokrata prednjači u vođenju patriotske politike u odbrani Republike Srpske, a Srpska demokratska stranka ima ogromne patriotske zasluge za stvaranje Republike Srpske. I koalicija te dve stranke bi po našem mišljenju posle izbora bila optimalno rešenje za Republiku Srpsku, stabilizovala bi Republiku Srpsku, omogućila brzo rešavanje svih nagomilanih problema i unela spokoj u građane, u srpski narod tamošnji. Imate li nešto da pitate? Ako nemate, još bih vam samo jednu stvar rekao. Prema našim informacijama, ogroman novac su zapadne ambasade plasirale u ovu predizbornu kampanju, u subverzivno delovanje. Tu prednjači Velika Britanija sa nekom sumom između 6 i 8 miliona funti. Amerikanci ne zaostaju mnogo i oni su dali velike iznose u dolarima, a umešale su se i druge zapadne države i svaka je gledala da pruži svoj doprinos. Ali mi se nadamo da volja srpskog naroda i svih građana Republike Srpske neće zavisiti od količine novca koje su zapadne zemlje uložile u subverzivne delatnosti. Opet nemate pitanja? Dobro je.